Predsedniče parlamenta, pozivam se na član 107 u kome se kaže da govornik na sednici Narodne skupštine dužan da poštuje dostojanstvo Narodne skupštine. Uvažena gospođo predsednice srpske vlade, vi kao reprezentativni... Samo se meni obraćate, gospodine Kovačeviću, kad ukazujete na povredu poslovnika. Samo vama, izvinite. Onda vas najljubaznije molim da prenesete, gospođi predsednici vlade, da u srpskom jeziku postoje eufemizmi i da je nekom, dakle, izrikom reći da laže ili da je lažov jedna vrlo, vrlo reprezentativna uvreda. Tako da zamolite onda u moje ime gospođu predsednicu vlade, budući da se u njen intelektualni asortiman ne može sumnjati, da takve uvrede više ne iznosi. A vas, uvaženi gospodine, dakle, ponovit ću, uvaženi gospodine predsedniče parlamenta, najljubaznije molim da mi se više ne obraćate po prezimenu. Ako vam je teško da mi kažete gospodine Kovačeviću, ostaje ona druga varijanta poslaniče Kovačeviću. Vi ja nismo vršnjaci, ja mislim da biološki mogu da vam budem i otac. Vi ste prema meni do sada iskazivali određenu vrstu poštovanja i to je vrlo lepo. Ja vas molim da tako i ostane, inače ću ja morati vas da zovem Orliću ili još po nekom drugom sistemu vrednosti, što mi, verujte, ne bi prijelo. Tako da vas najljubaznije molim, pošto ovo nije žandarmerijska podoficerska škola, da se bar meni u buduće obraćate sa gospodine Kovačeviću ili sa poslaniče Kovačeviću. Hvala vam lepo. Dobro, ako je to bilo to...